samo možete predviđati što je ranac, jer ranac je moje čerke. Ovaj ranac je bio namenjen ministarki prosvete. Međutim, ona danas nije bila voljna da odgovara na pitanja poslanika i zato smo ministarku zdravlja Danicu Grujičić pitali da li je zdravo da deca nose ranac koji iznosi čak 30% njihove telesne težine. Mislite da je to okej da deca od 20 kg nose svaki dan takav ranac? Ovo je bez fizičkog i bez likovnog. Znači 6,3 kg u redu. Ajde, može, bravo. Prava flašica, to je voda. Voda. Evo, znači voda, flašica, pola litra. Pa dobro, ali vodu može da sipa i maramica. Koja je ona razred? Prvi razred, evo. Dakle, imamo za četiri predmeta koji ima tog dana, srpski, matematika, sve to oko nas, strani jezik. Ima jednu opštu svesku koju mora voditi svaki dan ako ostane nešto između. Ovo je medicinski problem. Znači, više od 12% deca ima problema sa kičmom. I ovo su sveske za te predmete. Pored toga ima pernica i pored pernice ima plazma i pomoranđa. Dakle, evo sada vidite... Jel oni idu, imaju jednu smenu u toj školi? Jednu smenu. Jednu smenu, ali ne mogu oni da ostave nešto od ovoga... Ormarići su bili, oni su bili uvedeni u vreme gradonačelnika Dragana Đilasa, oni su sada razvaljeni, škola neće da to popravi. Ja sam ponudio školi da o svom trošku... Ne možeš klopi da ostavi, ne? Da ormariće ne znam, ali možda ne bi bilo loše da kao savjet roditelja da se dogovorite... Ali možda ne bi bilo loše da ne moraju deca sve ovo da nose, složite ću. Ali dogovorite sa njima, neka ostane nešto od toga u školu. Ali vi treba, vi ste ministar, vi treba da kažete... Ja sam ministar zdravlja, vi ste ministar... Tako je da kažete da ovo nije zdravo. Eto, to vi ih samo recite kao ministar zdravlja, ovo nije zdravo, a onda ćemo mi s ministarstvom prosvete da vidimo kako rešiti. Znači, samo recite, je li ovo zdravo ili nije zdravo? Pošto smo kolege. Nemojte da politizujete čak i nošenje ruksaka. Ne, to nije politička volja. Moramo da idemo. Znači, dajte. Znači, odgovorit će vam. Znači, hoćete da vam pošalje? Sa savjetom, sa savjetom. Pošaljite. Znate koliko ima studija koja to kaže da to nije zdravo? Nikakav problem nije. Sa savjetom roditelja dogovorite se da sve ovo ostane, brate, u učionicu. Pa je li zdravo? Je li zdravo? Samo to pitam. Vi ste medicinski radnik. Je li ovo zdravo? Da dete nosi 30% svoje telesne težine na leđima svaki dan. I to nije moje dete, ja sam uzao primer realan. To je u celoj Srbiji. Znate koliko škola nema ogrevi, nema toaleta, kamoli ormariće da ostane. Ja se izvinjam, stvarno dali smo vam priliku da pitate. Hvala, prije. Rešenje su ormarići za svu decu, dva kompleta udžbenika i delimična digitalizacija nastavnih sadržaja.